Očekujete sada tu ribu da vidite ludilo da ima 30% i tako dalje. U prevodu čvarci, ljudi. Apsolutno isto, samo drugo pakovanje. Verujte mi, marketing. Ćao! Ko voli kese? Ti voliš kese, jeli? Koga briga, vrate. Znajte, kad je nešto obojeno, to su boje i tu se stavlja tačka, nemojte da vas lažu. Mačke su mi poludile načisto. Da vi zgrabite ovako jednu hranu i kažem, to je puno omega, kad pomislite na ribu. Dobar izvor proteina, esencijalnih kiselina, vitamina, antioksidanasa prirodnih, malo udilo. Ćao drugari, vidite, iza mene se nalazi Lidl i moram biti potpuno iskrena sa vama, to je da do sada nisam nikada kupovala proizvode za mačke u Lidlu. Ali to ću sad uraditi na vaš zahtev. Ne znam puno o toj hrani, sve ono što sada znam jeste da se radi o nekom nemačkom brendu i da se radi o premium hrani. Više o tome ću vam reći naravno kada budem malo nakupovala, analizirala i čućete sve ono što ste već navikli od mene. Dobrodošli u novi vlog, krećemo! Puna kesa! Sad možemo da idemo kući i da vam pričamo o njoj. Od momenta kad sam kupila hranu u Lidlu, do sada, prošle dva dana, nisam snimala zato što sam se umeđu vremenu razbolela. Temperatura me ozbiljno drmala, no danas se bolje osjećam i onda sam rešila da snimim ovaj drugi deo videa. Jedva čekam, iskreno, jedva sam čekala da krene. Ono što ću startu vam prvo pokažem, naravno, šta sam kupila. I iskreno, samo sam bacila pogled na ona sitna slova, tačnije na analitiku i na sam sastav, tako da ću danas ako detaljno sa vama to da prođem i da ga iskomentarišem. Evo te, sve hrane. Idemo. Svašta sam našto uzela. Suva hrana. Još jedna suva. Poslije malo da pospremim. Onda sam uzela vlažnu. Ove sosiće. Veliku konzervu. Uzela sam i ove. I ovo, i ono što mi fali u kesi, to je ovaj grickalice. Sad ću da ih nađem, dva to sam stavila u drugoj fioci da ne bi mi pukla kesa jer sam je već prenatrpala. I evo, našla sam ih. Uzela sam ove grickalice i ovo isto neki kroketi, briketi. E sad ovako. Nemoj da padneš. Sad možemo. Prije nego što krenem da komentarišem samu hranu, te osnovno vam kažem da sam ovog puta hranu izabrala na osnovu prednje ambalaže i to sam uradila zato što mislim da nažalost većina vlasnika kućnih ljubimaca na taj način bira hranu i tako sudi o hrani. Eto, pa evo da krenemo odmah sa prvom hranom. Radi se o hrani Sweet Cat, kilogram pakovanje, košta oko 150, nije više od 200 dinara. I ono što me privuklo, što bi mislim većinu vlasnika privuklo, to su ove lepe sličice, vitamine D3A i sve to tačno i sve to treba da se nađe u hrani. I ove sličice koje su jako slatke, lepe i sve to tačno što su oni napisali u opisu jedne rečenice. Pa kaže, ne znam, vitamin D3, vitamine kao prirodni antioksidans, kompletno izbalansirana hrana, taurin za podršku srca, vida i tako dalje. I ono što, nažalost, mislim da i dalje privlači mnoge vlasnike, to su ove šarene granule koje ja ne mogu da smislim. Kad je u pitanju samo pakovanje, veoma jeftino, providi se, što znači da ovakva hrana gubi na kvalitetu svakog dana, ima veću propustljivost i svetla i temperature, i gubi se na svežini same hrane, teksturi i tako dalje, to mi se uopšte ne dopada. Naravno, jel koliko šuška, nema zip, još jedna mana. Šta da vam kažem, to je što se tiče samog pakovanja, ne sviđa mi se. Ono što mi se dopada je da kažem ovaj slogan, perfect choice for your cat, to je sve super, ali da vidimo da li je to zaista dobar izbor za našeg ljubimca, jel te? I da, ono što nisam rekla, kaže da je sa govedinom, sa, zapamtite to, sa, malo ću kasnije nešto reći više o tome. I kad pomislite na govedin, super, kao ima puno mesa, zdrava hrana, međutim kaže, moram vam pokažem ovo sitno slovo, znači oslepeću. Apsolutno ću oslepeti, ovako imam dioptriju, no moramo da čitamo. Granule sa govedinom i živinskim mesom, pa kaže sastav žitarice, meso prerađeno životinjskog porekla, tu nemamo procente. Samo da napomenem, ne znam da ste gledali moje neke prethodne videe kad sam objašnjavala hranu, proizvođači su dužni da u sastojcima navode prvo namirnice kojih ima najviše.
I naravno, žitarice ima najviše, meso i sporedni proizvod životinskog porekla, pa onda lepo u zagradi kaže 4% govedine. Nisam ni očekivala više. Ne zato što ova hrana je jeftina, već odmah možete da primetite i od prilike znati da ne čitate pozadi šta je, zato što ima ovaj slogan sa. Kad imate recimo hrana za mačke sa piletinom, sa govedinom, znajte da je to pravilo, to je jedan marketinški trik. I oni imaju takozvana pravila kada stavljaju naslove na tim prednjim ambalažama, tako kad vidite sa, znajte da je to mora bude minimum 3% tog mesa koji su naveli, ali ne bude ga više od 4%. Tako da kad budete čitali hranu za vašu ljubimca, obratite pažnju ako ima to sa. Idemo dalje. Sporedni proizvodi biljnog porekla, pšenice, mekinje, ulje, masti, minerali, jasno ko dan, ulje i masti. Radi se o mastima iz izvora biljaka, ima iz izvora animalnog porekla i nisam očekivala da je bajno sjajno, izvinjavam se, ja sam baš prehlađena. 20%, da, evo su ove šarene granule, pa čak ima, piše 20% smeđi granula, 60 crvenih i 20 žutih, koga briga, vrate. Znajte, kad je nešto obojeno, to su boje i tu se stavlja tačka, nemojte da vas lažu i pisat će u tehničkim dodacima prvo, evo što vidim, to su boje. Tako da, nemojte se pecati na te stvari, to je psihološki moment za vas, da se vama dopadnu šarene granule, a ne za vašu mačku, niti ima ikakve benefite, od toga nema, samo unosti veštačke boje koje će đavo to. Analitika, ovdje piše fizičko-hemijski parametri, to je inače analitika, proteina 28, problem je što su to uglavnom biljnog porekla proteini koji su teško ostvarljivi, koji ne može sve one nutritivne elemente mačka dovoljno da izvuče iz njih, znači nisu dovoljno hranljivi. Idemo dalje, masti 9%, ovo se radi o hrani za odrasle mačke, znači mlade, odrasle u punoj snazi. Malo, ja se negdje uvek okrećem ka mojim mačkama, ali opet mislim da za neku aktivnu mačku je malo i problem je što su naravno masti i biljnog porekla. Pepela 9,5 ne valja ništa, vi znate, ja to volim da vidim oko sedmice, ispod sedmice odlično bi bilo, ali to je daleko od toga. I vlakna 3,5, mislim to su te biljčice, tako da nemam tu što pretredno vam kažem, ne valja. Ruku na srce ne valja. Ono što svi rade i što stavljaju na zadnju ambalažu, to su ovi... ove tablice za hranjenje i mnogo od vas me pitalo kako hranim svoje mačke. Ja tablice ne volim, ja ne volim da mačkama merim granulice, to je meni bezvez potpuno, zato što sam mišljenja da mačke trebaju da imaju više obroka toku dana, onda kada one to žele, na taj način smanjujete da se mačka preda, da povrati, da se otima, da se ne znam... Agresivno ponašanje među mačkama zna da bude negde baš istaknuto kada im tako obročavate obroke, tako da ja uopšte zaista nisam pristalica ovih tablica. Ako imate jednu mačku, sipajte manje te suve hrane u činicu, koliko ona može da pojede, kako hrana ne bi vetrala i vidjet ćete, lepo će ona jesti granule. Šta mi se sviđa? Aj nek bude slogan. Super slogan, ali ostalo, ma ne valja, ljudi, mislim... Nema tu nekih benefita, samo trošite novac, ali vaša mačka nije nahranjena. Tako da ne znam više da vam kažem. Radi se o komercijalnom brendu, to je to. Čari! Naše igračke, svima pokažemo, pile, obožavaju. Evo, čeki, idemo sljedeće. E, ovo je košida. Uzela sam dve, uzela sam sa piletinom, sa, i ovdje kaže sa lososom, valjda. Ne, kaže fish protein, znači sa biljnim proteinom. Mačka mi poluda. Košida je premium brand, tako ovdje bar pišem. Krenemo odmah da komentarišemo pakovanje. Jeste kvalitetniji od ovog crvenog, međutim, providi si dalje, papirnata je dosta. Dopada mi se, isto ima dosta protoka i svetlosti i vlažnosti. vazduha, tako da gubi se ovdje na kvalitetu. Ono što je super, ima zip, ja se nadam, ima zip, eto to mogu da pohvalim. Kad je u pitanju razlika između premium i komercijalnog brenda, to vam je razlika u kvalitetu namirnica. Definitivno u premium brendu će biti nešto kvalitetnijih namirnica, međutim, ajde da vidimo šta kaže prednja strana, a šta zapravo kaže ova sitna slova. Fish protein, super, očekujete sada tu ribu da vidite, ludilo da ima 30% i tako dalje. Šta kaže ovdje, sa taurinom, sve to bez
žitarica i bez šećera, 64% animalni derivati, to nisu samo meso, znači to nije ono mišićno meso, to su razne iznutrice, da znate, srce, pluća, ne znam, creva, želudac i tako dalje. Svašta tu nešto može da se nađe, ali nažalost taksativno ne navode takve stvari jer im se može. Proizvođač je dužan da vam navede samo par stavki, a to je procenat proteina, masti, pepela, vlakana i bilo bi dobro vlaga da je navedena, međutim našla sam kod nekih proizvođača da čak ni vlagu nisu navodili. Samo tražim, evo ga, kroketi sa piletinom i ribljim proteinima. Odakle pile? Ovdje nema nigdje nacrtanog pileta, nigdje je to negdje naznačeno, tako da piše samo ribo i lepo i vi mislite vaša mačka voli ribu i ovo je idealan obrok zato što ova hrana sadrži puno ribe. Međutim, i u samom naslovu već govori da se radi prvo o piletini, a onda u ribljim proteinima, pa da vidimo koliko imamo zapravo ribe. 25% piletina. E to kad vam kaže 25% piletine, to da znate da nije samo meso, nego to su i razni proizvodi animalnog porekla. Odlačenje izutrice, 25% sveža piletina. Kad kaže nešto sveže, to znači da je sa vodom. I znajte, prilikom termičke obrade gubi se na 2/3 vode otprilike i vam ostane u stvari ona 1/3 mesa i tih nekih nusproizvoda, derivata. Tako da nema tu 25, kao što pišu. Pa onda imamo krompirove pahuljice, by the way, nema još naznaka o ribi. Jeste, krompirova brašna, 8% živinska mast, 4% riblji proteini. Eto, tek je na 6. mjestu ova namirnica, a vi očekujete da bude prva ili druga. To su sve trikovi kojima se oni služe, da vi zgrabite ovako jednu hranu i kažem, to je puno omega. Kad pomislite na ribu, dobar izvor proteina, esencijalnih kiselina, vitamina, antioksidanasa prirodnih, malo udilo. Međutim, nije to baš sve tako kao što izgleda na prednjoj strani, zato nemojte uvijek o hrani suditi na osnovu prednje ambalaše. Kad je u pitanju analitika, samo da nađem gdje piše, evo ga, proteini 33, definitivno ima više nego ovdje i bolji su izvori, ulje i masti 18%, sirovi pepe 8%, vlakna 3%, kalcijum i fosfor, interesantno, fosfor 1,2, kalcijum 1,5. Ovo je hrana za odrasle mačke i ja bih volila da su ti neki parametri malo niži, ovo nije hrana za mačiće, no ajde. Omega 3, 1, omega 6, 2, 6 nisu u dobroj proporciji, ja sam to već pričala, te su esencijalne kiseline i jako važne u ishrani mačaka i treba da se nađu u proporciji 1 prema 5, 1 prema 10, ovo je daleko manje, tako da nutritivno nije dobro izbalansirano. Tako da ako hranite vašu macu ovom hranom, obavezno neki dodaci u vidu vitamina, minerala, tako nekih pastica, vlažne hrane obavezno, mislim da je ovdje vlažnost 8%, mada i ne znam, ne piše tačno, ali svakako ovakva hrana tražit će dodatnu podršku nekih dodataka da znate. Šta mi se sviđa? Zip. To mi se sviđa. Nemoj da padate na ovih 64%. Nemojte vre svim procentima da verujete. Ovdje piše pa 69% animalni derivati sa piletinom. Sa. Zamislite, ajde, ko zna koliko ima piletine. Sad ćemo da vidimo. Kaže 33% piletine, 25% sveže piletine, krompirove pahuljice, apsolutno isti sastav, ovamo čak i procenti, 4% šargarepe, rezancije repe, 2% hidrolizovane životinjske jetre i tako dalje, 35%, ovo ima 33, znači mala razlika, ulje i masti 18, isto, pepela isto 8, vlakana 3, kalcijum, fosfor apsolutno identični, omega, ovdje čak omega 3 manje nešto, omega 6 isto, isto ni u dobroj proporciji. Umori se. Šta kažeš, Čaki? Ne sluti na dobro. Šta da vam kažem, isto. Ja, jeste premium, jeste da se razlikuju od ove crvene hrane, ali nije to neki sjajni, bajni proizvod premium klase. Videla sam mnogo bolje premium klase, iskreno da vam kažem. Tako da, šta mi sviđa? Zip. Nažalost, sveli smo se na zip. Razmišljala sam koju hranu da otvorim mojim mačkama. Najiskrenije i... za sada ne želim ništa da otvorim. Ne znam zašto. Ne sviđa mi se. Pogotovo nema. Sljedeća hrana. Košida selection. 800 grama. Ovo je nešto skuplje u odnosu na ove hrane do sada koje sam komentarisala. Radi se za sterilisane odrasle mace. Njima je hrana namenjena. Jako je ovdje lepo nacrtano. Kažem, sjajni su crtežima, sjajni su u opisu te jedne rečenice i sve to treba da izgleda to tako.
kad je nešto selection, kad tako navode, to je neka posebna serija, neko ludilo. I odmah po pakovanju ja to vidim već da se to radi o boljem pakovanju, definitivno nije toliko providno, kvalitetnije, ima zip. I sve je to super bajno. Ono što mi privuklo tačno da ima urinarnu podršku, urinog trakta, pa onda imamo za srce i oči podršku. Intestinalna flora, znači za, da ne opterećuje ovakva hrana, intestinalni... Juh, brate, ne mogu da dišem. Na treću je sam želudac i creva. I sve je to super, pa ajde vidimo... Da, sa čim je ova hrana? Aha, los. Sveži los, znači ima vode, da znate. Prilikom termičke obrade ta voda se gubi, tako da nemojte padati na procente tek tako lako. Kroketi sa lososom. Potpuno suva hrana za odrasle sterilisane mačke. Sastojci. Prvi sastojak kaže 35% mleveni i osušeni proizvod od životinskog masnog tkiva. U prevodu čvarci, ljudi. Selection serija, šta da vam kažem? Ove, ja ne mogu da verujem. Prvo pa muško. Koliko ih ima procenata? Moram opet da pričam. 35% mleveni i osušeni proizvod životinskog masnog tkiva, u prevodu čvarak. Čvarci. De losos, pitamo se. A to su ti trikovi u kojima objašnjavam sve vreme. Kad, nije nevezano za ovu hranu, nego za bilo koju drugu. Kažem, iznenađenja ima mnogo. Sljedeća namirnica je grašak. Krompirove pahuljice. 10% mlevena ćuretina. Krompirov skrob. Jeste čuli negde lososa? Ja još uvek ne. Pritom, došli smo ispod 10%. Pa kaže, osušene pogače od repe, životinske masti kojih nema procente. I na pobedničkom 8. mestu 4% svež losos. Šta sam vam rekla? Ono, vit, sa, to vam je. To vam je to, ovaj... od lepog lososa koga zamišljam kako je bogat raznim nutritivnim elementima, sveli smo se na 4% i to još svežeg. Ma ne valja, ma katastrofa. I joj, šta ćemo da radimo? Hranu ti i ja sad. Sve lepo tu piše. Ajde vidimo analitiku. Znači da je nađem. Toliko ljudi sitno dobit ću veću dioptriju. Evo vidite. Ima više vitamina A i D3 u odnosu na ovu. Dobro, selection, jel te, volim vas. Ta neka posebna serija. Evo, fizičko-hemijski parametri. Mnogo se naviknem na ove termine. Više volim analitika da mi piše. Proteina 35. Bilo bi super da su životinskog samog porekla. Sirova ulja i masti 13%. Procenti nisu loši. Problem su izvori. I proteine i masti. Idemo dalje. Pepela 7,5. Dobro, čužak, to je da progutam. Vlakna 3. Omega 6, omega 3. Uopšte nisu u proporciji, to neću da čitam. Ovaj, a kažu da imaju urinarnu podršku i da su dobre za digestivni trakt, tako da iz ovog sastava neće to baš tako biti lako kao što ste mislili da neće opterećivati digestivni trakt. I tekako ovdje ima namirnica koje su teško svarljive od strane mačke, tako da, dajte vidim, fosfor i kalciju. Pošto imaju i magnezum, to me najviše zanima zbog podrške urinarnog trakta. E, pa nećeš pročitati to, Ana, jer toga nema. I može im se. Šteta, baš mola to da sam ne mogla da iskomentarišem, da vidim ja koga od čega ima. Tako da, šta da vam kažem? Marketing je čudo. Šta mi sviđa zip? Znači, možda malo bolje pakovanje u odnosu na ove, ali... šta čvarci? Dobro. Ju, majko mila. Ajmo dalje. Neću ni jednu suvu hranu da otvorim. Ništa mi se ovo ne sviđa. Nemoj se ljutite, ali stvarno, ne želim. Ne želim. Sljedeće. Malo pospremimo ovde da se vidimo. Gdje si, mala? E, ovo je sljedeće. Vlažna hrana. Uzela sam, šta kaže, ovde sa govedinom i ovo je sa ćuretinom, da. Nije bilo u sosu, nego su sve paštetice, žele i moje mačke nisu baš ljubitelji tih takvih pakovanja, ali dobro, šta da radimo. Ono što me privuklo i što mislim da će većinu ljudi da privuče, to su ove lepe slatke sličice i sve to tačno što su oni tu nacrtali. Znači, podrška kostiju, ne znam, dobro izbalansirana, opet za digestivni trakt da ne opterećuje, omega 3-6 kože, krzno i tako dalje. Sve je to isto i ovdje samo se razlikuju ukusi. Pa da vidimo tu podršku, da li to odgovara ovim sitnim slovima. Kaže, potpuno hrana za odrasle mačke, pašteta sa ćuretinom.
Pa onda vam kaže, da li ste znali? To mi je bilo mnogo simpatično, D3 jača kosti. Kažem, sve tako kratko objašnjavali, sve to tačno što su napisali, nemam zamjerku, ali da vidimo. Sastojci, meso i sporedni proizvodi životinjskog porekla u zagradi, pogodite, koliko procenata ćuretine? 4. Riba i sporedni proizvodi od ribe, naravno da nemamo tu procente, pa imamo minerale, šećere, sporedni proizvodi biljnog porekla i tako dalje, vitamin D3, E, to je već standardno, da nema vitamina A, bar nije, ne piše, to je malo čudno. Tražimo analitiku, fizičko-hemijski parametri, evo ih. Proteina 11, masti 4, 5. Pa čak, kažem opet, nisu loši procenti, problem je što su loši izbori. Znate, treba da bude pre svega to animalnog porekla, ne biljnog, 2,5 sirova vlakna, 0,2, ne, ovo su nešto zeznuli, ovo je 0,2 vratnost sirova vlakna, a vlažnost je vlaga 81, vlakna 0,2 upravo i, da, i pepela 2,5. Analitika manje više, ti procenti vrlo su slični nekim drugim premium brendovima, ovaj, da ih sad ne navodim, ali ništa spektakularno, stvarno. Ne mogu se uhvatim ni za što, ono kažem, ajde zbog ovoga, ajde možda to obećava. Ne obećava, brate. Ne obećava. Ajmo dalje. Govedina. Ma isto sve. Evo, meso je sporedni proizvodi životinjskog porekla, 4% govedine. Apsolutno copy-paste piše, samo što je ovdje, kažem, ćuretina ovdje govedina. Riba i sporedni proizvodi ribe, minerali, šećeri, a sve. Čak i procenti, ja mislim se ne, evo, proteina 11, masti 4,5, pepela 2,5, vlaka 0,2, vlaga 81. Apsolutno isto, samo drugo pakovanje. Tako da, 100 grama ima, bio nazivam, košta oko 70 dinara, nisam baš cene zapamtila. To je to. ne sviđa mi se, videla sam mnogo bolje premium brendove sa boljim i analitikama i sadržajem, sastavom hrane, što je najvažnije. Ne obećava mi uopšte. E, ono što sam, kažem, onako kad sam birala hranu, kažem, možda će ovo obećavati i isto može da privuče dosta vas. Nešto je skuplja, možda 23 dinara od ove. Isto ima, ovdje ima 85 grama, by the way, ovdje ima 100. Znači, razlika je, isto se lakše, najde vidite kako izgleda. I kaže, u saradnji sa veterinarima. Ja kažem, aj sad veterinari tu sarađuju, sigurno ima nekog poboljšanja, nekog više mesa, nešto ludilo. Pa šteta, pa onda kaže, sa mesom divljači. Ok, reko, ajde. Sastojci, meso i sporedni proizvodi životinjskog porekla, od čega? Pogodite. 4% mesa divljači, pa imamo minerali 0,1 i 0. Razlika je samo u tome što su ovdje izbacili šećer i aditive, a ovdje toga ima. I stvarno mi ne treba veterinar za to, zato što svi to mi to znamo, da naravno šećer je nešto je veštačko, nije dobro. Naravno da je zdrave namirnice su daleko bolje, znaš, kućni ljubimci. I ja mislim da je samo apsolutno ovo je marketički trik za vas da se uhvatite za oko jedan malo skuplji proizvod sa manjom gramažom i kažete, moja mačka jede, šta su veterinari, jel te, ovaj, uradili, odnosno doprineli poboljšanju ove hrane. Verujte mi, marketing, zna se šta je veterinarska hrana i kako se ona kupuje i ne možete veterinarsku hranu sa rafa da uzmete i idete da platite, već ta hrana vam izdaje, jel te, veterinar, ili u pet shopu gdje ćete opet naletiti na veterinara koji će ga sreći, čekajte, stanite, koja vaša maca ima problem, šta imaš, pa će ona kaže, e, izvolite, ovo je hrana za vas. Ne možete vi sami izaberete. Ili kod vaše veterinara u ordinaciji, on će odmah da vam kaže ovo je hrana za vašu mačku zato što ona već ima nekih zdravstvenih problema. Zato služi veterinarska hrana. Sve ostalo je komercijalna. Znači ono što vi možete sa rafa da uzmete da kažete ovo je za moju macu jer nema nikakvih zdravstvenih problema. A to sa veterinarima, pa mislim nemojte malo i da brukate te veterinare. Ja želim da verujem da većina veterinara u Srbiji, pričam u Srbiji, znaju kako trebaju da se hrane mačke i stvarno mislim da je mnogo one manje grupe ljudi veterinara koji misle da ma šta daš mački, šta može se desi. Ja želim da verujem da takvih veterinara ima malo u našoj zemlji, a da više ima ovih koji zaista znaju kako se trebaju naši ljubimci hraniti. Možda ću otvoriti, ovo ne znam, razmišljam, mislim da je ovo možda najmanje benigno. Ajmo dalje, ovo su sosići u želeu, apsolutno isti sastava, ista analitika, sve je samo razlika u, ovo je piletina, ovo je ćuretina, ovo je, ne znam šta, više imaju, paradajz ima jedan, sa paradajzom nije bilo dobro kad sam vidjela, naravno kad sam čitala kuću ovdje pozadi, jer napred to ne piše. Proteini 8, 0,25 su vlakna, masti 4,5, ovdje čak ima i manje proteina od ove i ove hrane, da znate.
83 vlažnost, vlaga je mnogo velika. Ja više volim da je ta vlaga ispod 79 i doviđenja, prijatno, to sam već objašnjavala, zato što je manje, imamo veći prostor za tu suvu materiju. Ko možda nije odgledao taj video, otkrčit ću vam negdje gore da vidite kada sam upoređivala vlažnu hranu. Pepeo 2.5, no, ne, mislim, to je rang premium hrane, volila bi da je to naravno ispod dvojke, ali sa takvim namirnicama nije moglo ni da se izvede. Možda mi ne obećava, to je copy-paste ovoga, čak možda nešto gore. Ovo su paštetice, isto, ne izražavam, losos, govedina, ne znam više što ima, ćuretina i tako dalje. Losos, govedina, ima riba list, ali sve ono, krećemo, meso, sporedni proizvodnje životinskog porekla, pa u zagradi 4% piletine, pa u zagradi, ne znam, 4% govedine i tako dalje. Sve vam je isto. Nema tu neke prevelike razlike. Fizičko-hemijski parametri. Proteina 11, masti 7. Idemo. Pepela 2. Evo, da malo su manje pepela u masti. Pa problem je što, super da su masti, recimo, životinskog loda. Ima biljnog, bre, tu nema priče. 11. Nisu mogli više toga. Vlaka na 0,2 malo, vlaga 78. Evo, ovdje su malo potrefili vlagu koja se meni dopada. Lepo oni sve to nacrtaju, bez šećera sve to super, ali džabrika, namirnice nisu one koje trebaju da se nađu u mačijoj hrani. I naravno, da znate, ja ovdje malo sad grdim više, zato što ovo košta neki novac, jel te? Ali koliko para toko muzike, to sam već nekoliko puta rekla. Ne možete očekivati od ovakve hrane top, super izbalansiranost, ne trebaju dodaci, ne treba ništa, mačka hrana zdravo. Pa ne hrani se zdravo, gospodo. Također mislim da neki proizvodi koji su ekstra skupi, ne mislim da treba da budu ekstra skupi, jer ne vrede. Eto. Same svrbi nos. Idemo. Ostala mi je konzervica, ona je 415 grama. Slagaću vas za cenu, nisam cenu zapamtila, ali jeftino. Mislim, odnosno na neke druge premium brendove. Sa govedinom, sve je lepo nacrtano, evo čisto da vidite vi kako to izgleda. Sve to slika, tačno, sve to što piše. Međutim, kaže ovako. Sastoji se 44 meso i sporedni proizvod životinskog porekla, to je ono što sam već pričala, znači organi razni, kaže od 4% govedine. Sa, to sam na početku rekla, znači znamo šta je 4%, žitarice, minerali, šećer i to je to, nutritivni elementi su tu, A, D, 3, manje više tih internacionalnih jedinica ima gotovo isto, pa kaže sirovi proteini 7, mi se idemo niže, masti 4, vlakna 0,25, pepela, trojka, jups, vlaga 81,5. Joj, bre ne valja. Možda je trebalo da krenemo do ove hrane, pa kod idemo malo na bolje. Međutim, kažem, samo sam bacila oko, stvarno nisam se zapamtila. Ne, sviđa mi se, bre ne valja. Joj, šta ćemo da radimo, ljudi? Ne znam, možda ću ovo na kraju otvoriti, još razmišljam. Iskreno, ovo mi stvarno ne obećava. Neću, bre, da hranim ovo moje mačke. Kraj. Neću. Idemo dalje. Poslastice. E, poslastice. Pa to nema mačke koja ne voli. Uzela sam ove štapiće, uzela sam ove kao neke krokete. Ovo je dopunska hrana. Još jednom, moram da naglasim. Poslastice, vezano za njih i ono što je jako važno što trebam da vam kažem, još jednom da ponovim, jeste da to nije kompletan obrok, nije dobro izbalansiran i ne služi da nahrani mačku, već su poslastice. Znači, to je dopunska hrana. Veoma su kalorične. Pustite vi ovo što piše ispod 2 kilokalorija, znači nema šanse. Ovo je definitivno kalorično. Ne daje se to kako vi hoćete. Ajde malo sad ovo, ajde sad vremena polovrate, nemoj to da radite. Pogotovo neko od mačaka koji imaju problem sa težinom. Nego poslastice koristite kada se igrate s vašom mačkom. Hoćete nešto novo da naučite? Recimo, ja sam sa Charlijem najviše pribjegavala zapravo tim poslasticama kada smo na izložbi, jer gospodin posle nekog vremena neće da mi da ga četkam, pogotovo u predelu stomaka, i onda sam njega lepo naučila, dam mu njegovu omiljenu poslasticu i onda on meni bez problema dozvolio da ja njega lepo očetkam i da budemo spremni. Naučila sam ga još nešto, a to je kada se vraćamo sa ocenjivanja, onda njega stavimo u lekavez da mi čekamo sljedeće ocenjivanje i onda bukvalno ljudi zapamti, on sedi i čeka i tačno gleda kad ću da mu dam poslasticu. Onda kad mu dam poslasticu, on je happy, super, ode lepo odmori, spavka i onda ponovo jovo na novo. Tako da, eto, u tim situacijama sam ja koristila poslasticu. Nisam je puno koristila kada šetamo, najiskrenije moram biti, zato što ja nisam stvarno imala problem sa Čakijem da ide na povodac, a mu nije smetao ni jednog trenutka. Tako da, eto, ali ako želite vašu mačku da naučite na povodac, a ona se malo otima, uzmite neku njenu omiljenu poslasticu i dajte joj. Eto, tome služe poslastice. Znači, još jednom, ovo nije obrok, ovo je dopuna. One se naravno razlikuju.
razlikuju se u ceni, da se razumemo. Vlažnost tu varira, to sam već jednom rekla, ide od, ne znam, 10% do 70-80%. To je negdje između vlažne i suve hrane. Šta da vam kažem? Sastav kao sastav, pšenično brašno, znači ima ovdje i biljaka i životinjskog mesa, i ima dosta i žitarica, ribljih ulja i tako dalje, ali ja mislim da je ovo najbolje da uporedim sa jednom posljedicom. Sada ćemo vam pogasiti. Evo, ova posljedica ne postoji na našem tržištu, ja sam je našla samo u Parizu, znači nema je ni u Belgiji ni u Nemačkoj. Košta boga oca, ima 30 grama, košta oko 5 evra, možda nešto više od 5 evra, a ovo košta 100 dinara, 70 grama. Međutim, razlika je u tome što ja odavno nisam vidjela ovaj sastav i ove procente mesa i bila sam oduševljena, a sad ćete i vi da čujete. Piletine 59,1%, tuna 16,3%, pa ima i tapioke, ima jaja, ona su jako dobar izvor proteina i jako je ukusna, jako su ukusne, daj ukus hrani. Zatim ima, ne znam, chicken ekstrat, ima zeleni čaj i tako dalje, izgledaju božanstveno i ovo čak i se razbijao, tako da ovo čuvam da mi onako što duže traje. A ovdje, kažem, ima dosta žitarica, potpuno drugačiji sastav, prema tome koliko para toko muzike, što bi se reklo. Ovo je isti princip kao ovo, samo što je, kažem, u ti nekim trakicama, štapićima. Ovo ćemo da probam, ovo ću da im otvorim. Dođi, bebo, ti se sviđa ovo? Nešto da nam se sviđa. Samo se nadam, neće biti ono, dva zaloga je super i onda okrene dupe i više ne želi. Pa čekaj malo, ona da uzme. Bravo, mečko, dođi, devojčice. Pojeli su, mada je... Jedna ženka meni ostavila malo parče, ali glavnica je to pojela čak i tačnije. Da sam vam pokušala za sam kraj još jednu hranu, nema na našem tržištu, Almuna Nature's. Radi se, ne znam, italijanska hrana, nije ni važno, dobila sam je u Belgiju u nekom pet shopu. I ono što me privuklo, da ono nisam videla, to piše 100% fresh chicken, sveže piletine. Kad kaže nešto sveže, prilikom termičke obrade, ovo je suva hrana, gubi se 2/3, to smo već rezimirali. Međutim, kad sam u hotelskoj sobi pogledala sastav, počela sam da se smijem i rekla sam, kad budem radila neku hranu, obavezno ću vam ovo pokazati. A kaže, fresh chicken 50%. Ja sam počela da se smijem i kažem, ok, gde onih drugih 50%? I naravno u nastavku nema ništa i piše ovdje hidrolizovani animalni proteini i tako dalje, 10,4% riže i tako dalje. Tako da, sve vam je ovo marketing. Nemojte padati na prednju stranu i novih famoznih 100%. I za sam kraj šta da vam kažem, osim znam šta ćemo. Evo ovako, ako vam se dopao ovaj video, ajde skupimo 300 lajkova, mislim da je to realno i da ne tražim puno previše od vas. I ako to budemo uradili, ja snimam ponovo neku drugu hranu koju vi to budete naravno tražili od mene u komentarima, ćete mi napisati, ja ću to vrlo rado kupiti i reći vam šta mislim o njoj. Tako da 300 lajka, to znate, komentari dole. Vidimo se, hvala što ste gledali, ljubim vas. Like, share, subscribe, sve to znate. Ćao! Šta ćemo radimo mi sad, da? Vidi, Čaki! Šerko, dođi, Šerko i ti! Tako, mečkonji. Čekaj, evo i njoj da damo.